A, dobro, da. Ostale bi kosti samo od tebe, ne te veruj. Šta, dobro kuva, šta? Da, da, dobro kuva. Slušaj mi ja, ovo mi interesova tema, zato mi zbog videa. Gde si Kiki Care? Aaa, gde si Duki Legenda? Verovatno mi zato iz Oki dao sluške da ima materijal za mog propalog brata. Da čujemo o čemu se radi. Pa ništa, hoće moju kumu, ali vidi ja mu kažem. Ne, nisam rekao kuma, ne mora kuma, može neka druga. Pa koja druga, druže? Pa zašto kumu, brate, samo ako je... Pa ja nemam druge. Jedino ti nabacimo ono ove što... Sam ja već prošao kroz njih, da izvine dođe. Pa ne. Pa to moram da... Pa da ti duva promaja, nemoj, brate, voli. Moram da ih vodim na hilznovanje. Brate, nemam, jeli, na novu kalibraciju. Nemam ti ja to, brate. Ja imam ženu i apsolutno sve drugarice su mi već, brate, udate. Tako da. Pa ne, udate su. Pa čujem žurka tu kod tebe bez vezere, možda ima tu dve, tri devojčice. Pa ono... Nema dve, tri, kakve dve, tri devojčice. Šta će tebi dve, tri, ne možeš jednom da izađeš na kraj. Dunja, ti si bog, brate. Kaže, ti ćeš tri devojčice, nemaš jednu, brate. Ona je boginja Hidra. E, što ti tu? Meduza. Je li igrati ili ne igrati? Ja čekam da mi čekamo Peđa, brate. Koga čekamo? Prekinite Mitketa da zovete Peđa, brate. On je Zulom. Zumbul. Pa što je Peđale ovde, brate, koji kurac je? Pa zato što se zove vjerojatno Predraga, ali ja ga znam kao Mitke ceo život. Ne, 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 jedno te... To mu se sinovim, sinovim mu se zovu Peđa i Đole. Jes. Moguće. A kako je njom pravo ime? Mimi, Mitke. A nije Miroslav, nešto. E, toliko ste igrali Quake, ne znam kako se zove čovek, puje je, ne verujem. Pa je, zato svi znaju kako se ja znam. Pa ti se ne zoveš Sima, jel, zoveš se Aleksandar. Zoki, prvi put kad si kašljio, brate, svi smo ti zapamtili ime. A brneš kako me nervira, znači kašlje i tepa ono Red Bull, Pepsi, uvredi. Kako ga zapamljali kao? A neće mi kaže da su šifre od računa Kinovi sve ostaje zemlje. Brate, ili samo meni prekida Dunja ili svima vama? Ne, ne, svi prekidaju. Svi svima prekidaju, nas ima 16, brate. Ma, te bro, ovo je mnogo loš, brate, ovo što smo napravili. Ovo je užasno, bre. Kako da vas ne prekidam, bre. Evo, ajde, ovo, pa dok mi se posuši lak, da što ste reći. Jako dve sketa ne prekidam, brate. Doom. Može ovako. Mhm. Vidi ga Mitke, evo. Evo sad ću da mu ga dam sa opuštenjem ovaj. Čekaj, nemoj, Shorty će se nervira kada budem gazio. Čekaj, moram Shorty jadu. A daj, Eddie bre, dupe. Nemoj, nervirat ćeš na nogu, čekaj. Ajde, beži bre, wow, sad si ti mudonja neki, dođi vamo gde. Ne, evo. Čekaj, kako da sad nađemo ovo, brate, invite. Čekaj, vas trojica ste u ekipi, pa sram vas bilo, bre. Sram vas bilo. Kiki, ovde je cilj uzeti što većih heroja, bre. Čekaj, stane, što sam nas podelio ovako, bre? A? Što? Što sam nas podelio ovako? Kako? Sad ću da vas silujem, bre. Pa Kiki, Peđoli, Zoki, je bude što pravi. Stavi Simu tamo s njima i gotovo, to je ono će... Aj, sledeću. Neću ja ništa bre, šta ti zajebao sam. Ti bre, Sima. Sima umjesto mene, a? A nemam pojma, neću sam počet. Nemamo joo, nikad neću naučiti ovaj skok. Ajde, sve. Trudiš, uzmi drugog heroja, bolet. E, imaš ovde neki skok, bre. Vidao se. Alo. Ajde, gde si? A, radi, okej. Žurka, žurka. Dobroveče. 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 Hajmo! Oj sa! Ti pikaš malo, a? Sad će... Opala, popio rail. Oh, oh, oh! Ti koliko je on debe, on je popio tri raila, bre. A ne moraš ti stalno tu, ima tu, razumeš? E, alo, dečko, znači, budi miran. Lutre sad kad se razigra. Ol, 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 muva brate, ol, ol, krvetina brate.
Jebote, ste seli na taj rail da ne mogu da priđem. Ne, mislim. Došao je Feđuli, sad je da vam pokupi sve, bro. Uiš. Dobar si. Ne mogu da ubijem moju babu. A obre koliko ste? Opa! Dobre, gore ga uvuk, šta? 0-2 kd, ja jebem. Da izokio se zato što ti. Jebi ga i ja malo da vozim autobuse. Ovo ti pošla kroz noge. I tebi ovaj. Malo pored glavu. Ne mogu babu moju da ubijem. Čekaj, se zagreješ. Pa pucam, brate, ne može to da puca tako, brate. To je rail draga, brate. Dođi vamo, brate. Da te spržim, bro. Ajde, oni sve 2 na 1 idu, bro. Ode ti play-eva. Popio dva rela ovaj, ovde kogoda je. Oni su, vidi, gu... Ono. Drže se za kite i trče. Pokupili ovaj crveni. Beži bre, debeli od mene. A da, da. Ajde, nestani Simo više i je. Zato što... Incoming protection. Uuu, trojica na jedan, bra. Ne! Pa kao? Ne znam ja da vozim autobus kako treba. I trojica na protectionu. Pa, to jedan može da uzme šta ste se svi napili tamo. Čekaj. Ja sunje mi udara, probudit ću loku. Uš. Nemojte! Ima me 10! A juriš me, kiki, uplaši me, čovjek. Nemoj. Ajde, kravo, brat. Kravo. Nego Sima skampuje na railu. Aj sad, daj pre preživi ovo. Ja bih ga pokupio se. Daj bre, Kiki, skoči vamo. Dobre, Kiki, tu. Ne! Ej, RL, drugi? Ja, došao pa Sima sledi. Tani, mali. Prošla ti pa pule. Prham, brat. Ma bre, Simo, sedi dole. Ja. On muče li muče, brat? Muče li muče. Šta treba... Meni Kikiju treba T4 da dođete da igramo. A ne ove. Ako ga uvedu, baš bi bilo do jaja, brat. Treba bi vratiti neke stare noci. Bilo bi do jaja. Evo hodiš, a... Ne, Zoki, bre. Da. Nema zajebavanja, bre. Ne! BJ, mene 0.5 kd, koji sam ja kanturina, bre. Zgleda svi kod.
Šta kladeša si ima, a? Sam dobio neku raketu iz nehata, brate. Sima na, na kvodarim, ne? Ne, bre. Bravo. Au, Zoki, bre, kako se šonio s tim skelom tamo. A skel se ne čuje, brate, ovo lik je, ali su ga izbagovali, ne čuje se. Nemam toliko struje koliko vas ima, brate. Ko to gale mi tamo, bre? Ma nije, to je TV. A si TV. Koji ti to kanal, druže, ko je TV, jebo? Gledam ono, ja volim Srbiju. A si TV, bre, sada. Ajde, brate, šli prestat, imam 5 miliona damage-a, brat. I 3 fraga, brat. A, kampuje se, real. Kampuje se. Nego šta, nego se kampuje, brat. Kampuje se, ovaj smarač. Šilja i počisti, brat. A, Sima, kampuje sa 3, real. Ne, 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 tam. Vidi go! What the fuck? A, neče. Au, au. Nije bilo glavu. A, slučajna. Pojao sam je. Slučajna, nije bila namena. Sisu. Ne. O, skaču mi na glavu. Ma, to sam video. Enemy has the protection. Opet iza leđa. To 500 raketa po 100 i ništa. Šta je ovo? Vidi ovo. Varenje, varenje. Party breaker. Ali nam se najio hita. Tako je. E, pogodim se. Vidi kako pronašimo. Vidi šta, mač. 50 trailova. 50 trailova, pogodi ga s 50 trailova. Dobro, brate, polako, prva partija. Hoćete menjamo timove? Ma jo, daj DM6 da vas odučimo, brate. Pa da, DM6 je da nas odvali. Daj, daj, brate, da ti pokažem što si mi dao uz ćoškovima, brate, tu i uzo tu svinju što može 400-400 i kao ja sam mnogo dobar igrač. Ođi, brate. Sednem na rail paš da vidiš. Evo, za DM6 i menjamo... Nemoj, nemoj da menjaš, ostavi ti ovo. Kizu, Kizu i Simo, hoći tako? Nemoj, nemoj da menjaš, ostavi. Što? Ostavi da igramo, pa šta ima veze? Šta kao menjamo? Pa mnogo smo jaki. Niste, brate, to se tebi čini, brate. To se tebi čini, druže, saš da viš. Dobro, ajde tako. Ajde tako. Ja ne, Feđole tu sa tim kanapom, nemoj druže, molim te to. Šta mi vredi kanap pored ovih tenkova, brate? Pa imate vi jednog tenka. Istajmo, imamo. Istajmo je pokupi sve bre, zakači se gore, visi i bro kao brakete, kurec. Visi sa vustera. Što kaže Snake, visi sa plafona. Kobri da spava, kao. Kobri da spava, Zok? Ma ne bi. Nemoj Zok. Nemoš ti da spavaš još bre, možda malo da još igraš, popiš poslije mlijeko, toplo i... Čekaj malo, brat. Počeo čudno miš da se ponaša, sam promeni DPI u sredi igre, ja ne znam koji je to kurac. I meni isto malo promeni. A mrš ti. Dođi, dođi. Si krenuo, a? Polako, brate, se zagrem, brate. Kako imam divnu ženu, sad će mi napravi čaj, evo. Zove, napravi ste da ti još malo miša mora sipati. Pa da.
Mikrogram. Najgori spawn univerzuma sam dobio. Ja sam protiv baš. Dođi simice da te sprham, brad. Vidiš što su zaspali gore, brad. Pogođen, brate, krmak. Ja sam samo... Ja imam samo krupne kosti, jebate što si tako krup. Ne, ne, neću to, ne volim. Nemoj, brate. Čekaj, brate. Ej, jebate, si imao 8, ne? Ko je to fazo? Baci to iz ruku, pičku materi, u to govno, bre. Ljudi, gdje si bre? Vidi ga, pa koliko te ima, brat? A ne, bio je ovaj... Si zove... Bio je Kelly, tako nešto u tomu. Bio je Kelly sad. Ne, Kizo. Kizo! Ne, bre, pusti me, Kizo! Šta ti je, bre? Moraš da umreš, bre. Samo da se pođe! Kamperi, tu svi. Ja, uzo ga je sisa. Ne, promašio sam te. Kako sam te sprhao, mali? Aaaa, izlero si mi. Dođi na revenge. Dao sam ja sam na mapi, bro. Lepo kiki, nisam još sumnio da ćeš to da... da pogodim. Bravo. Da pogodio si me ono u čošak kacige. Jerio, brad. Izblavaš to se, a? Aj, jedite pite. Pođi, debeli. Bembeli. Uzao si nazad svoj rail. Tako je, vrati ga. Paso te ovaj kogod da iskoči iz tebe. Popio raketu među tebe. Aj, aj. Aaaa! Eće nešto. Razmišljao sam da...
A da. Evo Kiki. Evo Kiki. To sam ja udario, brate. Još jedan. Jaj! E, imamo mi pravo da uzmemo neke kvode. Pogođen. Pogođen ga 36! Kurac. Brat. Moram da igram sa skillom, ne vredi. Šesto 50 njih, bre. Glavo! Ali je realno, brate. Postariću. Vidi ga ovište upo crush, da mi pao dole negdje sa plus. Ne, htio sam skočim pa da opalim. Malo sam po preko reda. Heee, pa promaši neku jebem joj majku mi. Mislim da trčim, bre, vidi ga. Pa dođemo! Udali se šamar! Spasio me peđole, brat. Dobro da povodim nekog u pitu. Gde si simice, brate, dobio dva u oči i pobego. Ima se nešto u čutu, nema mikrofona, šta? Nema, brate. Kaže, nema potrebe s nama da priča, Viktor. Nestalo mu baterije na telefonu. Skupljite taj protection, imam mi pravo na power up. Imamo i mi prava na power up, jeba. Ja, ja me juri ladno, pa uzi protection, gore. Da mi ide juri mene. Ma, meni ne treba to, ja meni je mi bez toga, to je meni varanje. Ovo ste me izlerali sad, brate, zašto? Vidio, daj, beži, bre, kurac. Samo me bockaju u guzicima. Sada sve će pa te guziti. Sisu. Pa moraš da navim. I promašio si skok. Ja samo na Zokija najlazim. Pa brate, znači ja sam... Ja samo na tebe. Bravo. Brate, ni real. Dolazi kroz tebe. Neče. Pičko. Jedi bre. Ma jedi. Krenuli su da reloju, ljudi, tako da. Pa jebote, 57 reloja, ma, a evo. Pa mi ni jedan, brate, kvod nismo uzeli. Šta će nam, mi to nemamo u duelu, ja nisam naviko to da skupio, brate. Mi ni jedan kvod nismo uzeli, ništa. Ja ne znam ni gdje kvod je. Pa dobro, mi prolazimo, brate, pošto on... Nemamo power up-ove, brate. Hoćete, menjamo timove?
Na jog bre, šta fali bro, da pucamo se koga vole kurat. Nema da problem da gubim bre. Ja, da. Pa da, evo mašite me jebate. Doći bre. A prvi put sam omašio. prvi put si me omašio bio. E, prvi put sam omašio pa tek onda povodio. Pa sam ja kampovo sa sezokijem bre. Ja sam se jedan što ti mi uništio. Ja sam se jedan oku svoj. Če svima, svima neće da se priča. Brzo. Ja, bre, kiki! Bude da ovaj umre iz prvog, bre. Kiki je već stigao tamo kod reva, jebote on, ej. Ovo ljuška, ej. Aj, mi zgazio na citvaru. Citvara popara. Kako sam te promašio? Ubio me Sima, vrat. Opet. Beži bre, ja mislim da me, samo ti ubijaš. Svaki put se tresem bre, krenu. Kada dođem do nekog, dobro, ubij me, makar sretnem nekog. Nema nigde nikog. A to je to, da. Dobro je. Vidi ovo, brat. Ja, bravo, sim. Ok, ki? Kaže Snake, moraš 5 sekunde da pržiš trujem ovog debelog da bi gubio, bre. A to Snake, neko nema pojma neko Snake. To je sa mašem, bre. Au, Zoki, rođače, šta je ovo bilo, bre? Po raketa, druže, nikad preciznije nisam strujom odigrao nego sad. Mislim, ja kad imam struju 39%, ja se osjećam kao Sirius. A taš? Ono izbaci da... Šta je to ono? U ovom slajda. Što sam se zaglavio, brate, ono u... E, igra Dunja sad. U zidu. Ha? Igra Dunja sad. Sunce, ne znam šta je to, brate. Zamenit ćemo Simo i Dunju. Mnogo smo jaki. A, ta šta je to, prosto sam bio kako... Hello. Jesam. Samo 15 impresiva, pa to nije lepo. Šilja kreira odmah. Zoki, koliki mi da vidim statistiku ide kurac. Neko stavio eho. Dunja, pa komanda. Dunja, komanda prepravi. Znam, znam. Opa, lepo. Evo, znači sad... 51.45. Bože. Al pogledaj moj damage. Pa brate, kad svaki rail je 90 do 100, ako me rokoš u glavu. Čekaj. Šta, headshot je 100? Da. Nije. Jeste, jeste. Ja mislim da nije. Nije, bro, lovi. Ložim te, ajde stoj da te pogodim u glavu, pa vidi koliko ti piše da sam ti skinuo, što me zajebalo. Ajde, ajde. A što se čujem duplo, brate, što se dešava? Da, to je ti se kod mene na telefonu. Pa
Sima totalno drugačije zvuči na telefonu. Da, e, reci nešto, Sima. Treba čuti. Dobro, neko manijek. Mitk je standardno njegov. Sima hot. Čuti. Kad ćemo neki turni napravimo? Ja ne imam kako doćete. Pa brate, ajde, neki vikend napravimo, ali se za puno igra. Round robin, svako sa svakim. A ne mora bre, može random onaj full da napravo igra, što kome zapadi, kod da bi... Nemoj, peđe u sube. Jesam. Pa kako ćemo mape, brate? Isto random, isto random. Sve redno, sve random. A šta random, da treba da se biraju mapi, tako? A vidi, ovo Simu, ali je po brate Street Commandera, jebote. Ono. A nije nego kako će da se dogovore ljudi, nikako. Jedino. Ne, nisam ni vidjela da mi je skill, pa nisam ni skill promenio. Puši ga. Čekaj, čekaj da promenim karakter. Ima da izduvam ovdje ko moće. Ko će da izduvati, je normalno? Ne može, ne može. Kako te Kenja! Sima me spržio kao file. Jel jesi ga bacio? Šta bi Sima? Pojao sam raket. Ne, ali delo je kao da stojiš. U stvari to se zove kapovanje. Da, da. Čekao sam nešto. Uzem i Megu jebote. Ja sam uzao, ali sam i uzao. A beži bre više s tim pesnicama bre. Pa ti izvadi čovječ, a šta će radima mašin ti samo idu kurac? Ako li teke mi ovdje nema žive duše? Ko vas ubije tamo? A ću uzeli već kva, da? Ne, jao, jao! Ah! Jeba! Oh, da. Uf, sad sam te naslikao. Aj, bešno sam Megu, bre. Uje! Uplaši me bre Sima. Vata. Malo Simine škole. Sviga ostala, a? Ej! Oh! Kako brani Švecu, brate, to ma nigde. Arel. Bravo.
Da. Evo, popio gore. Jebote, kako sam omašio ovo kuku. Pičku. Da. Vidi ovo, aj sad. Opi ja re bio. Leđa, leđa, ja, to, to, to. Šiljo, zašto? Neee! Zašto? Ja uzao kvot pre mene, bro. Borim, ginem za nju i... Bravo. Kako sam te izvozao. Trojica na raketi, trojica. Osmorica na... Nema ih nigde, oni sve idu u grupicama po troje, a? Joj bože! Či Dunja i ja dva paraplegičara. Gađamo se... Opa, brdje. Žole se ne da. Jerem ti kriki ne mogu leđa te pogoditi, brate, stojiš. Kakaj je to leđa, bro? Muči kravo, brate. A toliko ostalo, a? Dobro. Vidi ovog što se zaleće, brate, strelom, ono. Unda ko mozela ne lopne glavu, brate. Jedu kura. Ketre da ketre, mora pimpovanje da patne na te. Odmah!
Aj sad kod malo. Sad je kasno. Je kasno ti, još se nije pojavio. Pa kasno je pošto vode 20 razlike. A to, pa nema veze da uzmemo kod, nisam rekao da pobedimo. Ne, a njih je troje. Jednog sam ubio, ja za male. Ko je uzao kod, nisam čuo? Ja sam. Bravo. Pazi, ja inače s Doomom, brate, ne umem to da igram, veruj mi. Dođe te na slika mi tebe, bre. Pedeset puta sam ga pogodio. Hoćete, menjam tima. A ne znam koga više gore da stavimo s nama. Hahahaha. Trku. Mislim da je okej ovako. Sad Kiki 79 ono procenata. Ma ne može. Može se da. A? Ovo bi ja da se šiš. Moram da se ošišam, brate. Sada? Da. A još jedno pa onda? Ne, ne, moram odmah pošto žena mi je u fazonu da se ošiša. Ko će sad, čekajte me 5 minuta. Da. Ja se šišam na ćelavo, druže, nemam frizuru, brate. Aha, hoćete ga čekamo ili da odigramo jednu brzinsku? Možete vi 2 na 2 brzinsku ako ćete. Ne, imam sigurno 5 minuta, ajde. A 5 minuta mi treba me ošiša na ćelavo, šta? Pa igrate 2 na 2, tamo dok njega ošiša, ja, ono, ako ćete igrati 2 na 2, ćete ospati. Ajde. E onda koga da staviš? Meni Kat ili meni Simu, ne znam. Daj, meni daj! Ajde ti, bolje Short. Malo, pa ćemo ja i ti. Ne, ali Short ide. Ne, ja ću, ne ide, ja hoću da idem gore u ovom, da idete 2 na 2. Peđoleta, što si ga izbacio? Ne. Čekaj, ajde Peđole i Simu. Ne vreš mi ono pat! Neko da kaže Kiki da ugasi mikrofon. Ača, ono čufara. Kiki, ugasi mikrofon, druže. Ne, brak, svoj. Eče, ima slušalica vam. Ima palo. Zoki ti Kiki na poruci, ali svoj da se ne gleda telefon. Čekaj, ja ću kod mene da ga mutiram, brate, dok završi čovjek. Kako mogu da ga mutiram? Ljudi. Pita nas Turak, hoćemo 3 na 3. Aha, u Discordu sam ga mutirao. Kako ovo, kako da mutiram ja sam, brate, Kiki, akurac, kako radim? Pa je samo ga u Discordu. Desni klik. Da, u Discord desno dugme i mutiram. Evo je muti, jebote, ne mu nađem. Pa ovo što sam ja držao njega na mute. Jebote život, probi uši čovjek. E, sad ću ja malo da vas komentariš. Sad će nas odvale, bre. A šta igramo? 2 na 2. A ti i ja igram. Da vidimo kakva je to ljubav, ono. Da li postoji ljubav dalje između brate, sestre? Jao, ne, neću s ovim karakterom. Ajde, dok me ne ubijete. I Sima je... Kod crvenog, Sima polako kreće. Kreće ka njegovom omiljenom oružju, skupio ga, skupio se. Pa da, takva partija, 19 sekund niko megahilt nije pogubio. Da, Sima čuje! Ej, čekaj da promenim. Gdje ćeš mene da juri čovječ, pa to ti je ravno samo ubistvo. Ti meni šta je jurio. Sima igra.
vidi bre peđole. Ima tebi, nisam ja. Ko? Mislim, ja sam, Sima je pucao iza, ja sam slučajno palio. Pa gde je ovaj heavy, jebote, šta se odešava? Kakav delay. Ja protiv Sime više, jedan na jedan, ne smijem da igram, brate. Parate. Dobro, 5-2 za plave. Ja sam uzeo Megu. Sima je pokupio pad. Aj Miloš da se uozbiljimo sad. Da. Mislim sam da je ovo warming up. Pogađao, ali džabe. Kaka božnja gusa, čunca ti jedan. Ja ne mogu nikog da ubijem. Brat i sestra pokušavaju da igraju zajedno. Ne žale i pale. Bože, i mašim nenormalno. Simusa. Jedi se jade. Neki kuca neko. Rupu! Neću rupu, ja. Povukao sam ručno. Donja je pokušala da ubije Turet, ali bio je jači. Turet izdominirao s healthom. Alo, e, ne mogu da ubijem nikoga jer... Ma nema ovdje nikoga, ovdje smo samo Sima i ja. Znači Sima igra tako nasilno, ovo nije Sima, brate. Ovo je neko došao gajbi. Ili uključio neko čitovanje. Ćošak je. A ja ne, debel ja. Malter, brate, te zajepo. Uradili fasadu, nisi vidio. Incoming protection. A! I kakav frag. Dunjim, znači, in the face. A će dunjim. Dobre. Pa ne mogu diram. Sad će pata da ga smrli. Ti si ga samleo? Bata ga samleo. Bata lomi po mapi. Bata numac. Peđole je skupio. 4-5 mega hilta. Ali... Siđi dole bre. Gledamo to predivno kretanje. Bolo Rafe sa skelom. Kako to fluidno izgleda, dragi. Bravo. Sima ga ovdje, sačmo mu roknuo u glavu. Sima igra. Pažljivo polako, štitni, lesko, bravo, Sima, bravo. Znaš da igraš sad. Aaaa, ovo sam lošio. E, ono što se da primijetiti jeste da... Ne hoću da koristi skinove za oružje, to nije prvi dvije godine gdjevima. Idi bre Simo. Odbio je skinove. Njega to ne zanima u stvari. Sima se ne mogu izgleda. Nemoguće bilo. Uuu, Dunja ima quad. Vidimo quad carrier tvoje. Pa de, nema oružje brate. A Peđola ima quad nešto. Ma imala sam ja, ubio me. Pa niti rekla jeba. Pa pokupio sam ga slučajno, samo što sam se stvorila tu. Stani tu, stani tu.
Si ga samlao? Ajde, ajde, do dole kod machine gun-a. Ne da se. Ne da se, zato što je to sim sredio. Ne može, to je... To, melji. Baš me zanima odnos pokupljenih itema i power upova na kraju partije. Mislim da će biti ono zanimljivo vidjeti. Ne znam, ja igram očajno. Evo ga, kao brži voz. A ne, to ti kod mene, jednu ovaj mapu odigram ekstra, bravo, jednu... Bravo, bravo, šiljno. Skidam kap. Kakav pes u tvojoj igri. Ne znaje banjice, šta radiš? Ti smoć, stvarno, stvarno. Imam, brate, želju kad porastem da budem šilja i šilja. Ne možete da ubijete, brate, zadnjih minuta. Te će gubiš kada 400 health-a, brate. A, pa, moću li te pogoditi? Pazi, desna partija. Sad, zadnjih minuta. Sima mute. Kako je to kretanje, ja ne mogu gledati. Ali... Zavariše ga ipak. Da. Beđoleta. Idemo sljedeća. Sljedeća tura. Pa pazi, ima ta vatra još dugo da korim. Epa! Ej, jevi. Au. Ja bih još skinuo samo 200. Minimum. Lepo. Bilo baš i zato baš. Ano. Dvojica na damu, strašno. Beđole, koji ti je sens i ono DPI i to? Ja mislim da je 800 ovamo oko 2. Pa pazi, baš ti onda imaš brukla mekanu ruku, brate, ako ovako igraš sa tim tim sensom. Mislim, meni ono... Sam mislio ti pa imaš manji sens. Mislim da je 2, nisam 100% ni siguran, brate. Ne znam često. Što ne opali kulti? Zašto, Miloše, zašto? A znaš šta je s čim tu još ima veze? Sa onim driverima za mišaj, to isto ima veze. Dobro, naravno, brate, naravno. Ja imao s 300 stvari s podlogom koja i svašta nešto. Mislim da bi trebao malo da mi bude veći taj sensitivity. Your team has the quad. Sam smanjio sens. You win. Lepa partija. Ja sam smanjio sens. Ajde še jedan. Kad je vidio kako ja ono vučem miš, to je krstio se čovjek. A kako još jedno shorty Kiki? A da, sorry. Kiki je... Ajde vidite li Kiki završio. Kiki? Kiki, jesi se olindro? Kva zna Kiki. Ma te, možda za 5 minuta bre, šta priča. Pa pazi. Kiki, pa Kiki može za 3 minuta, brate, nema 6 dlaka na glavi. Je. Koje... Da, ovo je bilo 10 minuta, rekao je za 5, ovo je bilo 10 minuta. Ajde, nek proba shorty s Dunjom, sad ja ću opoziram. Ajde. Čekaj da ovaj... Dobro, neću. Ma, poćeš molten, to znaš. Ne, ajde Woken. Dario Woken. Dario Woken. Kako se zove ona mapa, Miloše, što sam je igrala sa pekarom, onu jedan duela? E? Kako se zove ona mapa? De, kvad, onda blizu ivice one, da padneš u provaliju. Molten Falls.
Pa još to sam teo da vam, da vam dam. Nema veze. Positivity 1.5 malo sad sam 0.15. E pa to, to, to. Pa vidim da, mislim, reku, kažeš dva, reku, baš je dosta, brate. Ne baš dosta. To je to. Ja sam podigao malo na 3. Ovaj, šilj, kura. Pa kako možeš pogledati? A smanjio sam, e, a smanjio sam FOV na 125. E pa lepo. Pa kako ti se čini kretanje? Nisam pokvario kretanje. Nisi, kako je prije. Pa ja igram s tim FOV-om, to je sad igram sa 122, brate. Bio sam sa 125 dugo baš. Sad sam smanjio. E sad, malo mi možda bolje regli LG mrvicu. Koliko se pustio, možda bolje. Ili mi se... Ajde, tri... Dunja, pre da pokinemo. E, ovdje samo šiškim. Ajde, idi šiški, više idi kurac i ovdje šiškenje. Da. Ajde. Vidi, pazi, u ono malo pre sa Kikijem, ni Peđole, ni Sima nisu igrali tako agresivno uopšte. Pa ne treba si igra agresivno. Uopšte nam susreti nisu bile nešto onako na... A sada su baš... bili nasilni. Desi me! Lebe! Lebe mekani, pa desi me odoženje! Evo me, evo me! Eko, neke sam srećao. Hvala, hvala. Kad ti kažem drugo, jebi. Vidjet ćeš posle da li si se zajebal nisi. E, Simo, nije lepo to. Odoženje, a? Da, da. Ne, zaglavila sam se. Jeste se lepo proveli. E, jesmo, bilo se baš bilo ono, vrta. Što ti da? Kikim da? Dobre, čisti samo. Pa brate, koliko ti ima pičor. Seri, tri rejla, a? Da. Kako prvi jedan bio pre ulazu teleport je bio rejla? Znao sam ćeš me skineš tu. Ne, brate, zašto? Jesi li me, a? A evi ga, juriš ka njemu. Jurim, ali ja railom promaši, vrati, kada bi... Se ovo igramo žmurke. Ovako u
ja boli, bože. Vidi ja, šta baš je. Preskače raketa. Kako me nerviraju ova sranja što si imao ostavlja. Ne, brate, zašto? Tu sam bio! Ha, to sam. Kastio si za 3 sekunde. Imam dosta, bre. Vidi ovog. Vidi ovog sinkana, pa nemoj da me juriš, bre! Uzimaj to, Dunja. A, da, opet. Kakav okret. Dunja, slušaj zvukove, kad čuješ ovaj teleport, razumeš, neko ti izašao. Gledaj, razumeš. Jel to meni pričaš? Da, da, da. Pa ti miš da sam kapacitet da te slušam i da igram. Bravo, Shorty. Stigla si me. Iza mene! Kita, obojica su iza. Pazi. Idu ka mega health. Bravo, brate, kakak on. Propade. Da, pukla. O, oh, bravo, lepo, brate. Et, brate, brzo. Brate, da li ovo mogu? Neko je došao. Ili je ovo, koliko, brate? Bio je gotov čovjek. Stand up straight, folks. We don't... Ej, je big lebac. Kiki, mutirali smo te. Ako nešto ne slušao da kažeš. Wow. Bravo. Nećeš to jump, nećeš. Pa rekli je mi majko. Još mnogo ima. O, bravo. Bili još 90, toliko je. Begaj, Shorty. Vidi ovo, ja ne vidim ovog desna. Mana pova 65. Da. Jesi li djeli? Šta? Da bi pokupila. Šta? Me... Jedi. Jes. Jesam, jesam. A. Kakav je on džin. Bio dobar, ne? Shorty kida. A, mnogo bi mi bilo, brat. Come on, Billy boy. Stay in the fight. Ne, ne, zin. Ništa, ništa. Au, simkane, ali si me izroko, brate, svak čast. Aj,
sad su pokupili sve živo. Never give up. To je to. No matter what the Jerry's throw at you. Aj, jabudala. Incoming quad. Da. Oooo. Ja, dva frag razlike. Ja. Držite se zajedno. Ne odbajte se. Quad spawn. Jaj. Jo, uzeli ste quad. Ne. Sad će quad da odluči. Čekaj, ko vode? A vodite vi, da. Vode do njej. A do kog si igra? Do 10 minuta, još 15 sekundi. Još 10 sekundi. Kura, slušaš mala do njega? Ne! Čula si tapanje. GG, GG. Čuješ tapa? Cuo, super. Zoki, mi ne igramo više, ali? Hoće Zoki da igraš. Paz, ja sam odigrala 3 ukupno, koliko si ti igrao? Nemo da lažiš. Ubira pauzu jednak, hoćete. Ma ne, čekaj da imamo da će Kiki. Čekaj da imamo da se Kiki je, brat. Kiki, jel igraš? Vraćam se za minut. Paži. Ništa, hoće Zoki me tera sa svog kompa. Eto, to ti je brak. Eto, to ti je brak. Neću da dostavi. Čekaj da vidim bre statistiku. Da li sam imao neki frag? I mene zanima, pokušao sam da igram maksimalno disciplinovano, brate, što mogu. Za razliku od mene i korab. Pa pazi, 6 power upa sam pokupio, tako da to nije loše, brate. Jel treba se odmutuje Kiki ili šta se dešava? Ja sam ga odmutirao, Kiki. Jesi tu? Jel igraš? Treba sam ga i ja, evo ga. Ej. Brate, ostavio sam. Ajde malo da izmiksujemo timove. Ajde ja, evo Zoki. Ajde ja... A? Mašina sad smrzi. Pa jebi ga brate, sad ću. Zoki, može ovako. Daj neki bre ruine nešto. A, ajde može. Ili moten ili bilo šta, promenimo. Ne mogu da muči čarape, aaaaaah. Neću da ga mutiram, ali ću da ga utišam. Ko igra, Shortis? Kiki, šta, koji deo tela si ti šišao? Glavo, brate, sram te bilo. Ali ne donju, nego gornju. Jel dole ima više vlaka, brate? Da. Da, dole sam ono, čirokan. Dole si sib, bre. Da, dole si sib. Kakav je ono bolino čoveka, bre. Da, dole sam sib, a gore sam snake. Jeste gubili, jeste vidjeli onaj filmić, onaj prvi frag sa skelom? O, to smo komentarisali danas, jel? Da. Auuu, brate, znači vrištao sam od smeha, brate, ko je ono ludnica. Još njegova faca, brate, kad ga on gunshotom izgledaju. Da. Kako se snuguje, brate. Jao, Peđo je se vratio. Jao, da, čekaj, jao, zaboravio sam njega. Čekaj, kao što inače nisi su ljudi, inače nikad nisi startao tako brzo. Čekaj, li igra? Peđo, stoji. Evo, čekaj. Svi se pomera, stari, ne pomera se. Ništa, ajmo izgledamo, čekamo njega. Egra. Pa nek se vrtimo ovdje bolje nego... Ma neka... ...u skrinu. Ja sam izašao. Izlazimo. Pa čekamo peđoleta, brate, da dođe. Ovdje makar mogu da vežbam slide, brate. Šta igram? Ruine. Čekamo peđoleta se vrati. Alo, tu sam. A, tu je Snake. Evo ga. Tu je Snake. Počela partija ili šta je ovo? Zajebo se, ja. Evo, tu nas nam je Elmi i Snake. Lijepo, daj me zove. 4-4, jesam, evo. Miljan. Evo. Jo, gledaj ti ovo. Evo ga Štekić, brat.
E sad moje moram... Moje omiljeno, vrate. Znači Kiki da bude brži sa novom frizurom. Sad moram malo... Meni uvijek ista frizura, brate. Ne, slušaj, sad mu šiške ne, smit, ne smetaju da gađa relom, brate, znaš. Da su šiške. Pa sam napravio sranje, pa... E, ajde, nisu svi izašli, mislim. Ja još, evo, samo ja. Aha. Mapu igramo. Te jebi ga. Pa hoćete, evo, sa ruina. Hoćete DM6? Može. Šta god. Uvijek je bolje DM6 od ruina. Ja sam lepo izbalansirao, ja. Može. Ja, brate. Ja ću opet maltretirati. Ej, gdje si Elmir? Ne, napravio sam sranje kompletno, izvinjali. Au, Kiki, ja morate smanjim, druže, znači on je normalno. Zašto, brate? Mnogo si glasan. Ali ne da te smanji u smislu sa 2 i ne... 190, nego... Nego zvuk. To je nemoguće, brate. A neće smrdi, ne brinu se. Napravimo film, draga, draga, smanjio sam Kikija. On je rešavač problema, život. Oni kažu, umro, da znaš, umro, pola sedmi. Oh jebote, šta se gotovo? Daj, Kiki. Evo, mutovat ću se. Jel tak... A hvala, kurde. Koja tišina, Nirvana, brate. Oh, Snake, kako si raketicu popio sad? Kakav zen, jel? Čujemo Snake-a. Čije je Snake-a, a? Da ga čujemo? Ne, ne, ne. A ne, jedini on je na Discord. Ne, a možda ne može zbog dece. Ne, boli da. Što si stao, čovječ? Kakav ar, kam stojiš, ja te rokam i ti me ubiješ. Jebi se, bre, minja. Primorat ćeš me da igram... Da igram sa Scale-om, brad. Da igraj, brate, s kima ćeš. Slobodan. Imam tremu sa Snake-om kad igram, brate, ne mogu napravim prvih 6 minuta. E, gdje si, fucking hell. Trećno je. Ovo je bilo za ovaj... Za dobar dan. Idu pići. Evo ti još jedna je. Dobre. Idi Simu, kurac ti, ta tvoj... Prijeg. Ovo jebe, ti svi dođe se sastavi. Šta je bilo? Ne, peđu, jebo. Jebo ti živ. Pratiš ga 100 godina. Da, pratim ga, ne čujem, brate. Kažem ti da si ne čujem. O, lepo, lepo. Kažem ti, Skel... Skel je... Vidi over. Relaše, krv ti jebem. Šta je ovo, brate? Ja, zoknisam se. A jebi ga, šotpi, nisam ja baš toliko. Pa ne, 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 nisam ni mislio da jesi, brate. Sam mislio da te ubio ovaj dole, brate. Da sam podbacio. Oj. Pobegao sam od Scale-a, dobre. Au, rešilio, šta radiš? Levena meta, pravim. I mala. Te.
Ej, jeb. Jesi ga, dobro. Najbolje je, brate, što ne... Aaaaaaj, 10 ga ima! To. Jedi pite, bre. Protection spawned. Enemy has the protection. Au, bre. Dobra, dobra. Mnogo te bilo je. 45. Au, jebate dvojice. Ko? Dvojica kampovala na redu. Ej. Ja se sviđa da iskuću malo pre ono kada. Vidi ovo. To, uzime heavy. Uzeli ste Snake u kvot. Gle ovo bre, pa da li je jebeno moguće? Brate, jedna skjela je. A, tajd je vas. Tajd druže kad imam 7 kvotova. Desi bre. Vidi ga, smorčina. Ah, yeah. Ah, pre, jebi se. Samo me ti ubijaš, brat. Snake. Jesi, prošao. Eee, Kizo, nema šanse tu bi mogu patio. Ne brin se zato, nije loš. Uhu! Pa nema ja, brate, samo ono, kada rat 0-1, brate. Evo, hoće da me ubije, brate. Vidi, ovo je prešutin. Ajde, short, ne mogu se da i pobijem. Pa, brate, ne mogu, ne mogu ništa da uradim. Vidi, ovo je Kizo, ubio mi mali milion puta, brate. Malo me bilo, je. Šta ti kažem, brate? Evo ga opet ovaj smarač za skillom. Vaš sam ustao u kartu. Zajebao sam te, brate. Ne, ovo, jebe mu mater, pogodim se. Sve sam izmašio. Bravo. E, jebi se skill, kad sam ti za leđa.
Kaka beda moja igra. Ja sam ovu razvalio. Pazi, stoki jebote. Pa slajdovo sam savršeno, samo si me ti zaustavljao, brate. Servi ti kako spokida jebote, moguće ovo. Znači samo si me ti zaustavljao, zakucam se u tebi i ti me odbaciš nazad i zaustaviš me totalno. Fijelat. Svaka čast. Gdje si Kiki? Te stema. Nemate 100 godina je. Tu isam, tu isam. Jebote, ne može kompjuter da mi ugraje sobu, koliko ladno. Au, brate, kako bed od partije. A jebik. Ovdje ga Snake ima 100% accuracy sa shotkom, brate. No dobro, možda je palio dva puta. Nije, nije, Jurina se shotom sa shotkom. 40%, 40 killova, 40% killova su mu sa shotkom. Evo ga, Ivan. A, mora počet se proserava malo, brate, koji uvijek. On kad ne bi Kenio, brate, čuo, ja bi imao 2 metra. Zato i nemaš. Sto nekom zaglavio. Nije, brate, u fazonu. Neko, neko je zaglavio. Simo? Ne, ne, Mitke je otišao. 2367. Ali je Sima loading meni. Nisam. Ma nisi. Peđole? Šta je bilo neko ja? Peć. Đolepe, Đolepe. Čekaj, on rade, no? Sad ćemo nađemo nekog drugog. Ne. A tu je, brate, u igre. Kaže, pali li ja, brate. A, ne mogu više, pozdrav. Nije na moj elementu. A, ništa, 3 na 3, evo, ja ću se odmaram jedno. Ajde, ajde stavi menu, spet, igri TV. Upret. Da, jaj! Može ovako... Odmor, jutro. Svi kiki, svi kiki, zajedno, do jaja. Svi blowjoba, e. Znaš šta će ovo da bude, brate? Ovo će bude, ono... Ctrl, out, delete i, ono... Programs, uninstall, Quake Champions, brate. Ma ne. You or not, same as always. Dobro, kaže, vidiš. Da, još. Tako nas razvalite. Soldier on. Round begins in 3, 2, 1. This fight. Y'all are killing fascists. I will win. Evo ga opet ovaj smarač. A prebeži bre. Ja, Kiki, ast. Nema ruke, ništa. Straight, folks. We don't give up. Come on.
Umri bre. Umri muški. Na moj znak. Ja, džubre, snake. Kako kombo. Kako sprat. A gdje umri bok te jebo? Ah, evo ga. To, drobi. Malo ga ima. Beži bre! Ne, nisam pao. Ušao, da im radiš. Jebe. Gle ovaj, jebem ga u usta. I moja raketa što ispaljuje DPS, brate. A pre! Znači on iz defensa napravi mi 5000 damage. Bravo Zopio. Bravo. Za ovo sam. A, dobro fora za Stroga. Dobro, dobro. Kupljeno. Samo da ne nalazim na glupog scale-a, brat. Kakav promašaj, brate, gledaj ovo bokke, jebo. Idi u kura. Smorio sam. Jao, iznad glave ti prošla raketa za grupu. Al kurva. Ispadni van mape. Malo brate, ubio ovog ovog snake-a brate. Malo je. Au, brate, al me izlera. Ostaneš.
kojim imaš helpa kao šire. Ma da imam helpa kao... On, brat. To je nemoguće. Ali spaso snijeg sad Zoki, znači... Za sve par... Kako ga ne omašiš, sile nema, brat. Svaki put sa mega help. Jesam. Uzao sam dosta mega help. Dobra, dobra, Kiki. Navuko nas. Navuko nas, ko... A mi se opustili kao... Kao kak' kurac. Odakle me pogodi slepac, brat. Alright, kid. Show me what you got. Idi u pičku. Čeka svaki put iza portala, brate. Dole kvad, dole kvad. Jebeti Kiki, 12 HP, ideš na njega. Jedan ga ima. Obri Kiki, jebote, pas. Au, brate, 3 rela je. Jebote, ja sam mislio će nas odvale. Javit.
Ja sam dao gas, prva polovina, onda sam malo... Zoki, fino si ti navio ovog stroga. Da, da, brat. Dobro ti ide taj slide. Kad me krene, a nekada samo me scale najviše nervira, brate, zakucam i zaustavi me, brate. Instant zaustavlja. A dobro, to sa scale-om, brate, to ono... To svi imamo taj problem. Čekaj, Simo, ti si izašao? Ja imam problem, ono, pio mi se lekovi, druže, poslije. Ne, izbacio me nešto bio. Simo, ajde, ja ću sad jedna pauza, brate, peglej. Važi? A ja ću još jednu i onda možete vidjeti. Ajde, Simo. Šta si imao bez ono... Simo, sto mene, brate, sad. Znaš, Shorty. Molim. Mogu bi malo da kastu. Da kastujem? Pa ja, brate, kastovat ću ja, ali... Nešto trenutno nemam inspiracije, valjda moram popijem neku rakiju ili nešto, brate. Kaže mi, devojka nema rakije. Sad, da li nema rakije ili mi ne da rakije, to nema. Ne da rakije. Ne možemo ovako da igramo, brate. Što, brate, šta je sad? Snake, njih dvoj. Ovako. Šta fali ovako? A to ako valjda može, da. Zato što sam pratio protokol moje ljubavi, brate, da pijem i onda sam sunuo sve sebi u krilo. Uvek si ti kriva za sve. Preventivno. Vidio kakav je smoreni, brate. Ali ja tebe volim najviše na svetu. Tako da si ti kurica. E, Simče, ja bi, brate, kastovo, ali najveće fora što... sam OBS izbrišao, trebam ponovo da ga namestim, sve zaboravim. Ali, niti si... Ne! Znači, Simče, kupi slušalice, ja ću ono, da kastujem svaki put. A, moj, evo ga, kiki njegovi, brate. Ajde, vidim, ko će biti ovdje jači ovdje. Kipa... Ja s kim god igram ne mogu da dobijem. A nije u tebi. Igraš sad samo. Sad igraš sa Šiljom, ne plaši. Opa. Ovo je polo rap. Kogoda je, loši pičku. O, Zoki, njegov slide lijepo radi. Pa... Ali ne mogu. Ali je scale tu. I Šilje njegovu graciju za ukretanje. Žabeći skok, tako znam ih. Pa, uključuje ulti, Sima, šta će... Pa, nije mogu da se zvuče. Aha, Šilje ubija i Zokije. Ne bre, skill je bez veze skroz kad s malim prostorima, je. Ubi ga, znači ovo je bilo osjet. Jedan drugog ubijaju. Osveta se. Zoki se revoje sa kukijem, vidi. Ajde, napravimo shield. Osveta Zoki. Zoki nevno. I ubijaju. What the fuck? Zoki nevno traži neprijatelje. Promaše i dva rela, oni su. Evo ga, ulazi Šilja, svi su pobegli, znači, nisu oni se suprostavili, oni su naprosto pobegli. I evo ga, doktor igrice Snake, on će ga uzme kvad, nema pičke da ga ne uzme, znači, i naravno uzima ga, i... 27 ima, otkini ga. I evo ga, kipu, izvani flik. Znači, opa. Kiki u fazonu imam kvad i ne menjam oružje, samo red. Instagib, fora. I snijeg. Za malo. Ovo je bot. Snijeg promašava, sam Šilja ga samelje. Šilja akcija. Šiljo, šotar uvadi tu druže, ili nešto drugo. Vidite, brate. Snake je pokupio mega health, ali...
Popio je, pokupio je dva rela. Zajedničkim snagama su dobili. Šta? E, ne znam. Neke mogu, neke ne mogu. Imaj, jepo. Snake ne pronašiva. Skrila. Debelog. Ajmo, žabeći skopovi. Ne mogu. Možemo da probamo, sam ovo da završim. Žabeći skopovi. Rezultat tesan. Treba jedno koristiti. Mhm. Može, što ne može. Rok je to odigrao mirno. Svaka čas. Mali Kiki ga sveti. Ja ne vidim Kikija da vadi raketu uopšte kad igra Quake, znači... A beži bre! ...kad struja i to je to. Jer raketa su za pičke. Normalno. Snake, Vader, jesi... Zato šilja, ono... Rakete, šest raketa od jednom, brate. Ubilo me ovo govno, brate, ovo je ovo leteće oko, brate. Jebem ti Quake, ti jebem, brate. Nemam, imam ovu. Pa da. Dogovoreno. A beži bre od mene bre. Uala, ala zvižde relovi. Ima dekni. Au, aj se. Mod koji prati killera, ono, i kad pomeni, onda... Sad sam trenutno na snake. Poznavajući njegovu igru, moguće da do kraja partije, ovaj, ću pratiti njega. Se ovo nešto skriva, ali ipak šilja ga ubija. Sa 7 kill. I čije će power up biti? Čije će biti power up? Vlad ili Sven? Boga mi biće... Biće, ko će to da pokupi? E, skupio je Sven. Ali Snake, ali... Evo ti Snake. Da vidimo ko je quad carrier trenutno. I dva rela u Google. Ne! Ali kako je ovo bilo iskusno. Smrduljko. Jedan rev. Drug mašak. I jebog svog. Mašak. Boga mi ovdje plavi dobro pozicioniran, ali je pitanje da li će moći. I kako iskustvo s imenom. Pozicioniranje mama. Ta je strana. Krasni. Šokira. Jedan šokira. Da. Snake to i dalje praći, pa sam mislim da će potići megakill. Ali ne znam zašto ne vadi struju u ovoj borbi, nego hoće da reloj. Kiki uporno pomazga, brate. Jebo se taj okar. Izjednačeno kako. I Snake ubije Shiver. Fascists all over the place. U globalu gledano jedna i druga ekipa su
napravila jako lep damage. Kakva te rela, nije uspeo šilja da se izvuče. E, ovo je nevjerovatno da su svi to zaboravili, ali on nije zaboravio. Je, Penti Snake, on to nije zaboravio. Bravo šilja. Ubija Simkana. Pokušava da najče. Zaleće se ponovno. Zarak je jump. I power up je pri stucanju. Šilja napravio još jedan frag. Kvadran od 3 fraga. Nije loše. Sve dobro da ne ubiju. Pokušava u vazduhu da upuca. Luma, ali ne uspeo. Deep taken. 48, 47 za crvene. Desno, prav tango. Ajde! Šilja je krenuo da overi. Snake je iznenada dobio veliki lag u igri. Da. Pošto kad se promijeni rezultat, onda dobija lag. Pošto mu je ovaj... Dramatik mu je pink 7, a treba da bude 4. I... Zoki je izgledao kraku. Elm topi Zokija. Snake topi. Ooo, lepo! Uvedi ga, Snakey! Bravo, bravo. I... Pokin je on sada izdominirao ovde. Ali neiskusno je to uradio, neiskusno. Spustio se raketom na mašinku. I hoće da bi da preovladava da pokupi taj kvad. Da li će to biti Snake ili Šilja. Nije mi jasno uopće zašto se reiluju konstantno. Bravo, Simče. Uvjeti Sima, sad će Sima da bi... Da mi se najede... Žita na drugu. Oooo! Ajmo se učiniti. Ne, jebe. Ej, kakav frau. Pošti njel. To drži, kvadi pri kraju. Rezultat. Rezultat. Vrlo blizu, ali. Spuštaj sada plavu. Jet, sad pitam da li će tako. Jebote. Ludnicu se izvežba sa drogom. Odgovaraju mu te ampulice. Da, to da. To baš mnogo znači, ali stvarno. Pogotovo meni koji nemam naviku da skupljam. Pa dobro, ali druže, pazi, ti moraš da ubijaš nekog da bi to dobio, ali se mi zajebao. Šilja se zaleće na sve ovdje i zamalo da zapravo. Koliko ima Zokija, jebate. Zoki skuplja ampule. Tako je ampule, ne da. Kao do stroga, kad ubije protivnika, ostane ampulica od 25 health-a i skupi. Sreće već budeš cijelo večer prva, moraš jednom i druga. Boga mi spustili su se na dva razlike, odnosno na tri. Crveni. Isto plavi, pardon. Ali, 60-70, da li imaju snage u glavi? Da li imaju snage u glavi? Boga mi s obzirom da je to iluzio power up. Brate, koliko te ima, je? Ima.
chain. Anyone got something to patch up an engine? Brži se, srce moje. Evo. I jedan još do kraja, jedan do kraja. Sad će biti. Enemy team. Eto, Snake, dađi kill. Pobeđuju plavi. Gaga ljudi. Ili je dobar valjan. Ja jednu partiju, brate. Šta je sad? Luka se probudio ujedno, tako da... Odoh. Snake ne zna ko je ovo fora. Ajde ljudi, laku noć. Ajde, laku noć. Odlaziš, kisad? Ajde, laku noć. Odoh. Odlaziš. Tenita! Zvuki. Ostavi. Molim? GG. GG. GGžnja, brate. GGžnja. Znači, bacujemo shorty, ja? Ajde. Ajde, još jednu, dve i... Komentatora. Bukvalno, bukvalno sam ja još za jednu, dve i... Ma ja igram još jednu i otišao sam. Pa ne znam ja da ću više. Šta smo igrali? Molten, ovo, ne samo Corrupted, molim te. Nemoj mi te bez real mape, brate. Hoćeš da igraš nekom ili sa mnom? Meni sasvim sve jedno, brate, druže ovdje, baci kako god. Ajde, ovako ćemo. Ajde, manima ovako kad igramo nas više, brate, da li kod ovo, ono, igre. Ja ne znam šta je sad druže, bilo. Druže, izgubio si šta je bilo, evo te. Evo te, čemu je problem? Pa mislim stvarno, kao šta je bilo. Jako dobro. A realno je meni nešto. Ozbiljno? Ozbiljno. Da, da. Meni bilo da jaja. Onda, onda da ne napadamo čovjeka. E, pa druže, onda igra i sa Šveđanima, šta ti kažem? Šta si se napalio na tog DJ-a? Nije valjalo, ne bi mi izgubili da je valjalo. Da, brate. Šta svi samo igraju DJ-eve, aaaah, izvaljalo. Pa evo uzet ću, brate, sad uzmem Rangera, kurac. Ne, sad ću ja da igram samo DJ-a. Bit će je dobro. Jebo te nime snim. Svako da ima neko sob ono. Najbolje. Kao recimo ja, Nix. Hej. Pek, pek. Opa. E, znam šta će da uzmem, brat. Jezda, ne znam da slajdujem. Ali... Round begins in. Je, a Elm sa srpskom zastavom. A? I sa srpskom zastavom. To... To sam igrao s Banzom, to je ostalo. Jo, kik je. Nazdravlje. Teams are tied. Jebe. Snake in 80. Evo ovaj smrad. Upoznat mi taj stil igranja, ali ime ne. Gdje dođe od klup? Hehehe, si. Da nisi ispo. Vidi ovo, blowujem se, brate, i poginem, jebem ti mati. Čekaj u Megu. Jeste pogodio, brate, ultijem, nije mi jasno. Kako, brate, kroz tebe? Što moraš svaki put da me pogodiš u tebi?
sad loše odigrao ovaj, ovaj kvadran. Pit. A jebe ga, ostaj me. Da se imao maram s njim. A, ko se mora popnjem u raketu. Ej, ti sim kane dobro. Jesi smrad. Džubre. Piše 28-26 i kaže Kimsar, taj. Jebe. Gde sereš da si me tu bacio? Mhm. Ovo se izgubi sinče, bro. Gde si, druže? Incoming quad. A daj, Simo, idi bre, kurac. Jebe sima strelam, brate, ovdje da se ugazi u njih. Jep. To prošlo ovaj dvoj. Kako, brate, izbjegava do jaja ovaj snake, to su meni nerovati. Jebote. Šilje u kurac, znači nisam bolje odigru strujom. Ok, kad si stekovan, da to je ovako, neka da... Vedi sim, ja sim. Evo, ovaj.
pogodiš me onda svu tri. Ko je krkljanac? Ja od strada. Ne bi. Kamikazi. Baš sam hteo da ispitam, brate, kakav je aim s ovom fazom. Nije bio loš, brate. Što svaki put drugi? Ja, Kiki, bio si tu blizu, a? Da, da, dotrčao sam. Nekad jebote čuje čovjek sve nekada nešto. Jao, zadržao te ona ivica od plafona jebote. Bez obzira, brate, i meni je sad zalagovalo do jaja. Koji je kurac je. Jebate, svaki put pa izba. Ićeš? Ne! Ne, što je tako. Sima. GG. Da. Dosta, a? Pa dosta. Pa dosta, pola jedan koliko. Dosta je, vrat, da blijem sa ženom. Ništa, drugari. Pozdrav, vidimo se sutra. Pozdrav. Ajde, pa se vidimo. Ajde, laka noć.